trudim se samo da pogodim. Prva skrivina. Loše. Skok. O, široko. Malo ovih stranja. Nije sam na rečniku. Evo ovdje sad imamo skretanje lijepo. Da bi išli u šumu. Preporučujem. Ove kočnice rade. Baš je lepo, baš je lepo. Aj nema raja bez rodnoga kraja. Šta će more, šta će mi more? Ljudi, šta će mi more? Gledaj ovo, gledaj ljepote. Aktivni odmor, zdravo. Sve reštaš. Oho. Malo kroz potočiće. Idemo vamo. U šumicu. Malo kočimo. Kolisano. Da ne izginemo. Vole ruke. Ali super. Ovo. Najlepše. Idem tamo neki pešač. Ja ću vamo. Levo. Ovaj deo je sad zanimljiv. Ovo. Zahtjevan za nas amatere. Baš. Idemo ovdje. Tako. Pustimo od mortizere da urade sve. Opa, malo ovako. Malo desno. Loše skrenuo. Predahnemo malo. Opet ustajemo. Aha. Ovdje se sljedeće nedelje održava malo izgibu. Neko me zove, a sad čekat će samo da se spustim. Evo ovdje još mountain bajkeraša. Ljudi koji uživaju. Opa! Hvala. Prskalo me sve, ali to je lepota i uživanje. Opa!
Opa.